Dobrodošla, komšinice. Hvala, evo, nabavila sam sve što sam mi rekao. Super, imamo sve za gibanicu. Valjevska gibanica Valjevska sa sjeničkim sirom. Pa sad sam prava kuvarica. Večeras imam predstavu, moram da jedem dobro da bih imala snage. Nema mi ga cojle da dođe. Komšinice, za jednu godinu, dve dana ovih dolazaka ovako... A? Biću da prava kuvarica, nego šta? Da budeš profi. Pa dobro, mi došla na današnje novogodišnje kuvanje. A, dobro, izgleda sarma. Šaš deveterošaš, kako se razdeveterošašio? Kako se razdeveterošašio? Bravo, ajde. Wow, slobo. Prase i podvarak. Prijatno. Prijatno, komšinice. Prijatno, komšija. Prijatno.